15. decembra u novoj hali sportova u Zrenjaninu Milan Piperski će se ponovo boriti za odbranu titule sveslovenskog prvaka protiv Slovaka Zolde. Zrenjaninac, bokserski profesionalac Milan Piperski će u Zrenjaninu 15. decembra po drugi put braniti titulu sveslovenskog prvaka u verziji VBC. Milan Piperski je u fazi završnih priprema, u sali izvršnog veća Skupštine grada Zrenjanina mnogobrojnim novinarima predstavio članove organizacionog odbora ovog svojevrsnog spektakla. Pažljivo biran organizacioni odbor na čelu sa predsednikom Željkom Malušićem, gradonačelnikom Ivanom Bošnjakom, zamenikom gradonačelnika Čedomirom Janjićem, predsednikom Skupštine grada Radovanom Bulajićem, pomoćnikom gradonačelnika Darkom Karanom i Darkom Bađokom je garant da će ljubitelji plemenite veštine u subotu 15. decembra uživati u sjajnim mečevima. Milan zaslužuje da se to stvarno organizuje na najvišem nivou, tako da nam je dao veliki zadatak i veliku obavezu da to uradimo u najboljem svetlu što možemo. Ja lično mislim, drago mi je što su čelnici grada prepoznali i što su dali podršku, a i pomogli da se ova manifestacija održi iz razloga što ćemo pokazati da Milan je dobar sportista, dobar čovek i nadam se da će odbraniti titulu u našem gradu. Piperski je do sada imao 9 mečeva u profesionalnim vodama, a jubilarni 10 imaće pred svojim sugrađanima, ali i pred milionima gledalaca jer će njegov duel sa Slovakom mađarskog porekla Ferencom Zoldom prenositi i nacionalna TV kuća B92. San je dosanjan, ne znam, ćeš se boriti i u svom gradu. Koliko će to biti za tebe neko opterećenje ili dodatni motiv? Pa svako će biti opterećenje, s obzirom da boksujem u Zrenjaninu, da, eto, da kažemo, san ispunjen, dodatno opterećenje, jer boksujem pred svojom publikom, boksujem kući, to sam želeo, ali ja moram biti maksimalno profesionalan kao i do sada, skoncentrisati se i generalno onako psihofizički biti spreman i jednostavno biti najbolji pobeditelj. Milanov protivnik Zolda poznat je po nadimku Good Boy. Ima do sada odboksovanih 30 profesionalnih mečeva, od toga je zabeležio 17 pobjeda. Stručni štab našeg boksera veoma kvalitetno je skenirao snagu protivnika. Apsolutno jesu. Ispratili smo snimke našeg protivnika, odnosno protivnika. Radi se o jednom čvrstom borcu koji onako posjeduje neki stil, da kažemo, u žargonu rečeno fajterski. Ne mogu da kažem da mi odgovara, ne mogu ni reći da mi ne odgovara. Moram se prilagoditi situaciji i jednostavno izvući najbolji deo kada je taktika u pitanju i na taj način pobediti. Posle sigurno nekih skoro 20 godina jedan pravi bokserski spektakl u novoj dvorani, možda prilika da eto i ti pozoveš sve Zrenjanince koji vole tu plemenitu veštinu da dođu. Tako je, veoma mi je drago što su čelni ljudi ovog grada eto prepoznali moj kvalitet i kvalitet onoga što se dešava u posljednje vreme kada je profesionalni boks u pitanju i ovde u Zrenjaninu napravili jednu takvu manifestaciju. Kvalitet boksa će biti, ja mislim, na najvišem nivou. Činjenica da je direktan prenos na jednom od naših kanala je i dokaz da je to onako veoma kvalitetno i da jednostavno profesionalni boks po prvi put u Zrenjaninu, tako da očekujemo prepunu halu, interesovanje je veliko ne samo u Zrenjaninu, generalno u državi, ljudi iz sporta, iz drugih nekih polja, apsolutno su zainteresovani i verujem da će doći i prisustvovati ovakvom jednom značaju. Milanovo 30. mesto na svetskoj rang listi VBC verzije, pobedom u kojoj niko ne sumlja, moglo bi da se popravi i pomogne ostvarenje sna. A to je u doglednom periodu prolaz među 10 najboljih boksera i izlazak na crtu svetskom ili evropskom šampionu. Grad je stao iz organizacije, pre svega svojom logistikom, znači halom i svim ostalim stvarima koje grad poseduje kada je u pitanju organizacije nekih mečeva
ostalo su prepoznali ljudi iz sveta privrede i pomoći će da ovaj spektakl bude organizovan onako kako treba. Ono što svi znamo to je da će direktno biti prenošeno na televiziji B92, što je prilično bitno za celokupan auditorijum. Znači, ovo se ne razlikuje u odnosu na prethodne mečeve kada su takođe Milanovi mečevi prenošeni preko B92, ali je jedinstvena prilika da se mi kao grad i dobri domaćini na najbolji mogući način prezentujemo. Ljudi koji stoje u organizacijnom odboru ozbiljno rade na pripremi ovog meča. Milan je više nego pozitivna ličnost i u sportskom i ovako u opštenom smislu, tako da ima svoje fanove i mi pre svega znamo da će hala biti puna, što je i najvažnija stvar u ovom trenutku. Svi ostali detalji vezano za organizaciju u tehničkom smislu su pod kontrolom, da će biti nekih manjih problema, odstupanje toga uvek bude, ali u suštini sasvim sam siguran da će ovo biti spektakl, pogotovo što se očekuje ogroman broj ljudi sa strane, pre svega sveta privrede, politike, sporta, javnih ličnosti i državnih funkcionera. Zašto je to bitno za grad Zrenjanin? Zato što ćemo imati prilike da ponovo naš grad predstavimo pravom svetlu, da se osveže neki kontakti poslovni, privredni i da Zrenjanin to koristi. Znači, radimo na imidžu samog grada. Za ovu sportsku priredbu vlada nezapamćeno interesovanje u gradu na Begiju. Najavljeno je prisustvo velikog broja predstavnika društveno-političkih i privrednih struktura. Karte će biti besplatne, svaki pojedinac će moći da podigne dve karte, a one će se deliti u četvrtak i petak pre početka meča na nekoliko mesta u gradu Zrenjaninu. Organizatori očekuju preko 3000 gledalaca u novoj hali sportova u gradu na Begeju. Pehar i Farkaš. Ulica doktora Zorana Kamenkovića 16 Zrenjanin. Veliki izbor, povoljne cene pehara, figura, plakete i medalja. Svu našu robu možete naručiti putem maila. Telefon 023 528 836 023 310 0030. Pehar i Farkaš. Kvalitet je jedina naša opcija. Let it snow and snow.